od ovoga šta mi ovdje radimo, koliko mi spoznamo taj plus i koliko se ponašamo, pazite koliko je ovo važno. Koliko naučimo da koristimo naše misli, taj plus, i da se vodimo, jer, pazite, ja sam već ušla u ovu spoznaju kad mi se desilo odvajanje duše od tela. I sada ja, kad se to desilo, ja sam, znači, prođem kroz i znam da trebam da idem, ušla sam u taj svetlosni kanal, otišla sam, došla sam do te ogromne svetlosti, do Boga, ja sam se spojila sa time, odlično znam šta je to i svi to vi možete da prepoznate i da razumete. I znam i kako smo se tu dogovarali, znači tu sam dobila sve ove informacije, spoznaju tog dobrog. Odjednom nisam više mogla da priznajem ljude sa tim, znači, nedostatkom, kad dođe pa mi kaže ne valja ovo, nije dobro, ne valja društvo, te ovako, te onako, sve neke analize, a meni onda se ne osjećam dobro, jer odavde sam ponela to dobro samo. Ovo nije deo meni. Odakle sam došla do spoznaje koliko je važno praviti razliku između plusa i minusa. I kako se držati plusa. Kad kažu kao, pa mi zato, zemlja je takva i na zemlji ima karma i to tako mora da bude. Kao što sam ja napravila karma operacije, pa sam prošla kroz to, pa im, ok sad, šta sad? Ali to ne znači da sam morala. Nego ovdje nisam znala kako da upravljam. I dokle god ne naučimo da upravljamo u plusu, da nije bilo izmišljeno bolesti, meni ovo se ne bi desilo. Nemamo mi vremena za karmu. Karma nas samo zeza. Karma nam samo stavlja nogu, i padneš preko, i opet i padneš preko. I onda smo na onoj običnoj, ne valja nam, namršteni smo, nije nam dobro, ona nam je kriva. Ne, mi karma je informacija. Informacija minusa i mi možemo od toga da se otarasimo. Jer mi, vidite, mi imamo izbor. I kad god mi odavde biramo ovo, kad god krene misao loš, nešto loše, zbog čega? Odmah se pitajte zbog čega. A zašto meni to sad loše? Vi da znate koliko sam ja analiza radila kroz sebe, kad god bi nešto radila na ovakav način, smotran, ružan, ne znam. I to uglavnom, kada tako mi o sebi stavljamo nogu. Iz naših osjećanja i biramo ovu stranu. To je minus. I mi u stvari kad vidimo mi to uopšte ne radimo drugo nego svako sebi, a onda se udružimo. I utičemo na tako i na druge, opet koji je na takav način. A u stvari, onda se tako širimo i onda na one koji ne znaju dobro da vladaju, da upravljaju svojim plusom, dobiju i oni mali lekcije. Zadatak je da počnemo da kapiramo ovu drugu stranu, razliku, da počnemo sve više da biramo, znači da gledamo u ovo, sve kako treba, svi ste lepi, sposobni.